Umjesto da vidi ako ima pouke, uzmi za sebe, ako nema, ostavi, on tumači tvoj život. Pa ako pričaš, nešto kaže skrivaš čim puno pričaš. A ako se smiješ, nešto prikrivaš, tugu neku kriješ. A ako šutiš, problema imaš, bračnih, ovih ili onih. Ako ovo, ako ono. Šta god da uradiš, ne valjaš, to znamo, nije problem da ti valja. Problem je da ideš ti dalje od toga. Da ti iznošiš zaključke koji nemaju veze sa stvarnošću. A zatim, još da ih širiš kao činjenicu dokazanu. Pa kad se od tebe traži da dokažeš, ti dokaza nemaš, kažeš ja misle, ja zaključujem, ja ovo, ja ono. To su bogami problemi. Halal to, ovo se navio sa sebe kao primjer, ovo ne govori zbog sebe. Ovo tebi govori zbog tebe, mako da si. Prisutan ili ćeš nekad preslušati, pregledati. A i na mene se odnosi. Ako tvoje stvari tumači.